jeste bre ljudi, evo nas ponovno u Serbian Games Build, danas ćemo igrati Minecraft, tu je sa nama Marko Kofs. Kof se izgovara, ne slovkat. Kofs. Okej, okay, približno kao kofa. Je, točno to. Vidite, ispred nas su Lucky Blocks i imam 5 komada. Tako da ćemo napraviti kao bitku sa Lucky Blocksovima. I to će biti kao 3 runde. Tako smo se nešto dogovorili. Jeste, 3 runde po 5 blokova. Da, e, baš me zanima. Inače, ja sam Lucky Blocks vidio samo u onom, kak se zove, samo u onim modiranim stvarima. Nikad nisam ovako otvarao posebno. I ovo su kao oni na nulti, jer tako, oni normalni. Pa možemo da dobiti loše stvari sve. Dobra i loša stvar, znači to je onako baš zanimljivo ima da bude. Hoćeš ti prvi da kreneš sa otvaranjem blokova? Može. Jesi spreman da vidiš svoju prvu onak, kak ćeš ubrit, može? Može, propast moju. Lucky book. Evo, dobio sam knjigu. Evo, dobio sam kako lucky blokirat. E, super. Gle sad ovo, gle sad. Dijamantski mač. Evo, super, dobio si boje. Ua, šta je ovo tu? Šta je ovo neka onak peaceful borba? Ne, ovo je skoro je 8. mart, znaš, dan žena, pa vidiš sad sve neke boje vesele. Evo, izvoliš. Evo tebi ovo. O, hvala. Joj, vidi ovo, to je to. O, farbaj kolač. Gle sad ovo. E, sad kreće opasna stvar. Gledaj ovo. Ja sam tu iza svojih lucky blocks. Šta je to? Cveće. A, još cveća. O, to te ja pitam. Ovo će biti najluđa borba na svijetu. Ajde. E, ooo. E, ma niko ni drve ni maš da dobije. Šta je ovo? Jer to lucky, jer to ono je lucky. Jeste. Oh my god, ja ne mogu vjerati. Ja inače ne mogu koristiti njegove ove lucky blocks, tako da svako zadržava svoje. Bli, ozbiljno. Dobio sam jukebox. Da li će ko dobiti šta? To, od sad... Sunđer Bob. Čestitam ti, jedva čekam da me ubiješ sa spužvom. Ajde sad. To te ja pitam. Inače ove što imamo dijamantske mačeve tone koristimo, to samo služi za slajmove. Pošto, vidi ovo, pogledaj kako se sponeju. A vidi ovog malog, gotovo. E, pazi sad ovo. Ajde, ovo je moj posljednji pokušaj. Ne možeš ti to. Ne! Super. Moja pobjeda. 1-0 za Marka. Jej! I evo nas u novoj rundi i sada smo stavili još jedan ekstra ovaj tu lucky block, tako da sad ima 6 komada i jesi spreman da ponovo izgubiš? Jesi, ajde, gledaj svoju propast. Gledam, super, šta je to? To je onaj lucky potion ili nešto. Uuu, snaga 3, žurba 3, au. Proposi. 3, 4, sad. Tortica! Alo, pogledaj ovo. O, ne! Ne! Oh, please, diamanti. O, vrata. Wow! O, dobio se sve i svašta, ja. 3, 4, sad. Šta je ovo? Pusti muziku. Evo, ja sam DJ, čekaj da. To. Čekaj. Jedna, prr. To. Oooo! Šta si dobio? Ne vidim. Armor, daj, ajde. Gledaj ovo. To je zbog ovog jukeboxa. 3, 4. Wow. Ti si sad čobanin. Yes, napokon. Gledaj sad. Može. E, ali ti nesta blok, yes. Haha. A ne, ali ovo je, unutra je sreća ili nesreća? Valjda da, a ja idem se ja maknut. Ne. Jesi mrtav? Nisam, ja imam 2 bloka, ja se nadam da ja neću dobiti to što si ti dobio. E, sad ću odođem ja kod tebe da vidim. Dođi. Ajde. 3, 4. Šta je ovo? Zvezdica. Ajoj, vidi je kako je mala. 3, 4. Sad. E, imaš ti šta od oružija? Imam. Hoćemo krenemo na 3. Može. 3, ajde. Ja, pazi ovo! A neee! Šta? Šta je bilo? Sad ću mogu da te gađam. Ne, ne mogu ti mene gađa s ničime. A zašto nisam dobio luk i strelu? Ne! Boj me se, ja sam sprtio to zgora. Ti si ti? Evo me dole ispod, daj baš. Ne vidim, a vidim ti. Vidim ti hlače i sve. Ne!
Izbaci TNT. Ne, nisam bacio TNT, ne brini se ti ništa. Ja reku lava, ono naranđasta ovca. Ovaj. Ne, ne, ne! Oh. A, siša si! Ne, ne vidiš me! Ne vidiš me! Ne vidim te stvarno. Ne vidiš me. A, ne! A! Čestitam ti. 1-1. 1-1. Idemo na treću partiju, sad imamo po 7 blokova, Marko! O, da, 7 blokova, 7 nesreća. Ajde, ti otvaraš prvi. Je, yeah, kad sam ja izgubio. Ajde. 3, 4, s... Šta je to? Kokoške! Oooo, diamonds! 5 dijamanata. Oh yeah! Kaj si dobio? Ribice! I štap! Čestitam! Ne daj Bože da me ubiješ s tim! Mogu ti dam ovu ribu da pojedeš. Ne daj mi ništa, ne daj. Kako me žiciraju ovi slajmovi, je? Maknite se! Nogaj! Svi se maknite, ne znam zašto se uopće spawnaju ovdje tu svi. Okej, okay, znači sad idemo na drugi blok, 3, 4, sad. O! Evo, došao i on na party. Opa! Pa ništa. A, za potions i te stvari. 3, 4, s... Ovo loše nešto, 100%. Izdobio šta? Jesam, dobio sam, drvo. To je dio drveta, stick. Jeste ti dobio dragon egg? Da! Oh my god, what? Hoćeš da ga pustamo? Može, pusti ga. Hoće se on sad stvorit. Ne! E, dobio sam isto koji ti, one štapove. Opa, ništa, kvart. Eee, pa... Slike. Mona Lisa sam dobio. Možeš da me naslikaš poslije. Može. Stoji mirno. Oh. Opa! Eee, pa... A ne! Nisi... O, čekaj... Ne, ne, ne! Ne. A koliko to jačina napada tom maču, ma beži me. A šta ti ja mogu, gle, ti ćeš osjetit pa ćeš mi reć, može. To mi je trebalo. Šta si dobio? A, koji je konj najbolji, ovaj ovdje, zeleni. A ne! Ima da bežimo sa konjom. Joj, morat ću ti ga koknut. Evo, moj zadnji blok. Ajde. A, 3, 4, sad. Voda. Pogledaj me. Pa ti meni bježi sa konjem. Ooo, imamo mač konju, oh, bravo. Ali bravo, drveni, ti imaš dijamantski, koliko je to začarano, pitaj da, Boga. Da, 13.25 je napad. What? Aha, kad ga udariš, onda se teleportira. Vidiš. A zašto? Pa stani, će se stvorio, neće. Nemam pojma, da ti budem iskren, ne znam. Ali vidit ćemo, možda se stvori, možda ne. Hoćemo da krećemo. Evo, čekaj da te ja naslikam, jer vidiš, ovo je tvoja lijepa slika. To je tvoj... vidiš, točno sam te pogodio. Vidiš ovu kocku od glave. Vidiš, i ti isto imaš kocku od glave. Evo vidiš ovo tu, to ti je budućnost. To ćeš ti bježat. Vidiš? Znam da nemaš ove isti tekšepe kao ja, tako da nemaš pojma šta govorim. Ali ljudi će vidjeti s moje strane. Meni obično. I ovo ću vidjeti ja pobjediti. Ajde, hoćemo da krenemo. Može, 3, 4, sad. Ajde, dijamantski ma... AAAAAAA! Dođi da, dođi evo. Gurni ga u lavu bre! Nećeš ti me ništa. Nećeš ti me ništa. Dolazi ovamo, dolazi ovamo. To! Ode! O! O ne! Pa je jak mač! Dva hita za sve onak, what? I evo nas, oh my god, šta mu dara? I evo nas, slime! I evo nas, da, evo nas u novoj rumu, eto mi. Jel 2-1 za tebe? Je, 2-1 je za mene i sada imamo 8 blokova, tako da ono... Ajde, ko otvara prvi? Ti sad otvaraš, ti si izgubio, hehehe. Evo, otvorio sam. Šta si uzeo? Kak si mi sumnio? Ništa! Vrati mi jedan blok, bio sam u game od 1. Čekaj. Ja uništih blok, rekao šta je bre bilo. Eto. Ajde. Čekaj samo da onda izbacimo ovako. What? Šta si dobio? Pećice, eto super, sad si postao kukar. Izbacivači. A, 3, 4, o, dobre. Ja sam već mislio. Ok, još 4 bloka. Ajde. Si spreman? A to su dobri. Evo, dobio sam ti obsidijen. Uuu, ovo ti neće reći šta sam dobio. Čekaj, mora da vidim. Samo, ne, ništa nisam, ništa, ne brini se, ne brini se. Evo, ja ti dam, evo ja ti dam. Ajde, daj. Eto. Dam ti jedan komad. Neha. Zlata jabuka. I zadnji blok je... Chest. Uuu, i u chestu ima. Uuu, to ti ja pitam. Šta ima? I dobio sam name tag. Tako da te mogu nazvat nekak drugačije, ako želiš. What? Čestitam ti, dobio si blok. Blok metalni. Yes, okej. Čekaj, ovo meni uništilo blokove, zar ne? Yes, jedan. Dobre. 3, 4, 7... Ne! Ne! To! Ne!
Ne! Otišlo mi one sve golden apples, sve mi otišlo. Tu je nekad bio Marko, KFC. Ne. O, to uspio sam, spasio sam ih. Bili su sa strane. Yes, nije izgorilo. Dalje si mrtav. Ajde, ti. Ono onaj. Joj, onaj Kejdara sa 1000 damage-a. Au, opet isto. Ok, 3, 4, sad. Wow. Možeš ti to. O, ne! O, dobro je. O, da, hoće ja vidiš šta se dobit. O, TNT koliko hoćeš. Ok. O, lijepo. Bele rade, bele rade. Opa. Blok. To se traže. Wow. Wow, to se zove sreća. Sje! Enchantment table. E, vidiš što sam dobio? Glavice! Postavimo ovdje. Ovdje. I... Dečko zvan Creeper, dečko zvan Enderman. I ovaj tu što se glumi da je zombi. Oni će gledati tvoju smrt. Nje. Ne! Poskidaj ih! 3, 4, 7... Kome je ovo? Aha, to je. To ova glupost udara. Ali da, ali nemam ništa, kužiš. Nemam ja ove gluposti. Ja. Ali imaš dva još bloka, ko zna. Yeah, trulo meso! To se traži. Evo ga, vidiš ovo je tu što držim u ruci, ovo je coin. Ajde. E, sad ćeš vidjeti. Ja bežim odavde, TNT se pali. Ooo, to te ja pitam, gle, koliko krumpira. Što je to? Stick! Wow. Drčka samo, nema ništa drugo. A to je to, nema više, uzao mi ovaj blok. Ne! Ovo je posljednji blok. A kud? Ustajte! Diži svoje dupe. Hoćemo, krećemo? Hoćemo, da. 2-1 je za tebe. Ne mreš mi doći odmah tu. Gdje si ti? Idemo! Ne vidim si! What? Ne! Dobre, okej, sad sam se ja lijepo snašao. Sad ti meni ne možeš ništa i... Like, dođi, ajde, dođi gore. Yes! Ne! Yes! Ne! Ne psi, ne psi, ne psi! Ovi psi, ovi psi, čekaj. Ja samo ti kažem, pogledaj ovo, ja se kupam u lavi, ništa. A imaš fire resist, a di si, ne vidim te, vidim da si se zapalio, vidim da mi sad ganjaš, ne! Samo onak, vatra me ganja. Ne, nemoj past u void. Ne, šta radim u F5? Evo, super, bravo. Eee, ti si prvi mrtav bio. Jesam, da, ti tvoja pobjeda, 2-2 je. Da, i ja sam umro, ali sam pobedio. E, tu si, hej. Gde si? Šta nije lijep pogled na našu arenu ovdje? E, 2-2, ovo je posljednja sad partija, znači ko pobedi, on je pobedio. Odlučujuća. Jesi spreman? Jesam. Idemo se bati dole, aaaaaa. Ole! Zmao! I evo, posljedna runda. I sad je ovo tu odlučujuća runda, tako da ćemo vidit. O, hvala ti. Ne, baci to. Hvala puno. Hvala, njam njam. A ne, ja sam u game modu, čekaj. Evo ga, samo da se vrati nas. Evo, super, njam njam sad. E, i ovo je posljedna runda i tako da je odlučujuća. Jesi spreman? Jesam. Ne, sad ja otvaram prvi, jer tak. Ajde, otvaraj. Možda sam ja izgubio. 3, 4, sad. Oooo, to te ja pitam! Hihihihi, budi spreman da umreš. Nemoj mi magarca. Nemoj, on je moja sreća. Evo, ja otvaram sad. Ajde. A da li je moguće? Ništa nisi dobio. Pa evo. Još ovoga. 3, 4, sad. Oooo. A smo mi razvalili ovu arenu, skroz. Oooo. O ne. O ne, ja sam gotov, e. Hvala mi strela, ajde daj mi strela. Ne, imaš strelu, dobiješ strelu s to. Nemam. Ti ja lijepo uzeti ovu strelu onda. Ne. E, tamo je lucky block, vidiš. Što je to? Ok. Spreman? 3, 4, sad. O, još 4 komada. Da li je moguće, bre, samo te... O, krampek. Pa ne. O, shovel. Sad mogu ići lijepo u bauštelu. Yes, dijamanteki. Pa da li moguće, koliko imaš sreće u ovoj partiji? Šta je ovo tu? Možda čak i uspijem ovo nešto napraviti iz ovoga. A posljednja partija i ti imaš toliko sreće. Da. A znaš što je meni čudno, meni je sumljivo, znaš, ti si postavljao ove lucky blokove. Ko zna, meni si stavio vamo loše, a tebi bolje. Pa to tak ide, da, ti misliš ti meni. Ušao si u konja. Da, ne znam zašto je... Ajde, otvaram sljedeći blok! Može. Yes!
Ne! Trkni, yes! Ajde, napadni, ne na mene, ne na mene, ne na mene, o, moram, ne, ne, o, skoro sam pao void, o, dobro je. Pazi, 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 e, fora ti je što je ovaj... Pazi, pazi, ne! Pa pukni, nesrećo! Ajde, sad, snađi se ti. Uhu! Ja, koristio sam mač. Dobro, dobro je, dobro je. Ko bi se mogao boriti protiv toga? Jesi spreman? Ajde. 3, 4, sad. Yes! Yes, pa... yes, yes! Uuuu, dečko moj, joj. Oooo, šta si dobio? Šta si dobio? Okej. O ne. O! Dobio sam ovaj tu lucky block unfortunate. To mi se baš sviđa. Ne! Yes! Yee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 
4, S. Va? E, dobro je, dobro je. Nije meni dobro, dobro je tebi. Uuu, odelo, dobro je. Čekaj, sad ćemo mi otvoriti sa ovim tu. Počne, 3, 4, S. Ne, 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 nemoj mi, ooo. Ali koliko ih, jesi mrtav? Jesam, da. E, super. Ajde ništa, jesi sačuvao stvari ili da, je, su nešta? Jesam. O, evo. Ajde, okay, sad ti otvaraš. A da li je moguće, boj? Yes, čekaj, ja imam... O! Šta je ovo? Pa daj, piše prestani. Zadnji blok. Ajde. Ništa. Evo, evo šta sam ti dobio. Ajde. Samo to? Da. Možeš ti jednu kacigu? Neću, ne vidim ništa. Ne vidim ni ja. A daj više ovaj lucky block smora. Ooo, sreće mali. Ajde. Ajde. Zadnji. Ne. Padni void, molim te. Super. Ajde. Ajdi bre. Torta. Torta. Sad ću te bijem sa cveć. Ja ću da te bijem sa lukom. Jer imaš strijelu? Nemam. A, to se ja pitam. Hehehe. Evo ti ovo tu. Evo ti to. Aha. Okej, okay, ja ću koristiti onda ovaj tu Lucky X koji sam dobio. Nije, ima samo dva veći ovaj tu, ali ti imaš armor. Može? Ajde, ajde, ajde. Jesi spreman? 2-2 je, ovo je zadnja borba. Može? 3, 4, sad. Ja ne znam šta radim s ovim. Petaš me. O, o ne, ne. Di si, ne. Nećeš ti mene. Ne brin, o, šta je ovo, ne mogu te maknuti iza, what? Aaaa! Kako si pukao tako lako? A šta misliš zašto? Pa s diamond sam... Diamond swordom si me ubio. Al ne, za dva puta bre. A da, nemaš odelo bre. Ja vidim samo puče, brati. Ja očekujem, sad ćemo se fajtamo bre. Ja ne mogu vjerovat. Kaj ovo tu nema, nema knockback ovo moje. What? Ubio me pas. Koji bre pas? Ček, probaj opet sa tim da me udaraš. A nema knockbacka, nema knockbacka. A super, ono, baš ono. Eto, imao sam sreće u posljednjoj partiji, 3-2 za mene. Čekaj, sad ću ja ulovit ovo. I... Pe! Dobro je. I hvala što ste pogledali ovo... Slučajno! Super! I hvala što ste pogledali ovu epizodu, nadam se da vam se svila i vidimo se u sljedećima. A do tada, ljudi moji, uživajte mi i ja se nadam da me više neće ubijati, Bogdan. Please nemoj. Ne, rekao, ne. Samo vidi, još brata, jedno. Evo. Ne, brata! Brat. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Ćao. Uživajte mi. Pa!